nemojte još jednom, molim vas ljudi, da mi zamerete. A, si mi, brate, preterano piješ, prijavit ću te policiji koliko piješ. Pusti me, brate, moj život, moj life, moja nada. Zašto je posljednji live? Ljudi, samo da kažem, nije posljednji live, nadam se, znači, putujem u Španiju preko sutra, a sutra idem na neki rođendan. Znači, sutra sam na nekom rođendanu, tako da sutra neće biti stream, a preko sutra putujem, znači, ide brat Simi u Španiju. Ljudi, skupili smo stvarno puno donation gola. 2000, koliko ovdje piše? 2161 euro, brate, tako da ja sam rezervisao karte, sve rešeno, tako da to otvori, braćo. Kaj će klip? Klip, brate!